Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Izaberi travlje. U vaše i svoje ime pozdravljam našeg večerašnjeg gosta, to je Jelena Obradović, predsjednik Konjičkog kluba Aranđelovac. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Kad vas imamo u gostima, uvek pričamo o nekim lepim stvarima, a ono što je posebno značajno, to je da taj spoj koji vi nudite Aranđelovčanima i gostima sa svih strana, a koji se odnosi na zdravo, korisno i lepo za uživanje, je fenomenalan. Jel se slažete? Pa, trudimo se. Jel možemo na početku da samo se osvrnete i kažete da li ste prebrodili u većini bar one probleme koje ste imali? Pa jesmo, sada je leto donelo jednu potpuno novu situaciju. S druge strane, imali smo podršku i od lokalne samouprave i od sugrađana i od lokalnih preduzetnika, tako da smo uspeli da platimo dugove od struje, kupimo seno, tako da eto sad za sad je u ovom trenutku sve okej, ako ovaj jesen prođe normalno i ako budemo imali prihode kao što imamo obično u toku avgusta, septembra i oktobra, moći ćemo lepo da se pripremimo za predstojeću zimu i sve će biti okej. Eto, to je ono što posebno raduje i vraćamo se, znači, na onaj nivo u godinama pre korone, kada je bilo dobro, kad se radilo i kad je bilo puno projekata i puno programa. A kad govorimo o zdravlju, uvek prva asocijacija je hipoterapija. Gde smo sa hipoterapijom? Pa sa hipoterapijom smo i dalje na individualnim tretmanima. Prosto nismo bili uključeni ni u jedan projekat u prethodnih godinu dana, što zbog korone, što zbog prosto sticaja okolnosti, nije se išlo u tom smeru, niko nije razmišljao o hipoterapiji u trenutku kada su bilo kakva okupljanja bila zabranjena, tako da individualno se radi u odnosu na naše korisnike koji dođu sami, ali nikakve organizovane grupne terapije prosto ne radimo u ovom periodu. Znamo da ste imali i tim koji je radio hipoterapiju. Ko sada čini taj tim? Pa isto, tim se nije promenio. Tim se samo upotpunio sa Bojanom, pošto jer nam je Ivan imao puno obaveza, imao ambulantu i u Topoli i u Aranđelovcu, tako da nije više bio u stanju da postigne, ostalo sve ostalo isto, ništa se ne menja, ceo tim je tu, svi su raspoloženi, voljni, sve je okej, samo treba da budu malo aktivniji, što opet ne zavisi od njih ljudi, nego zavisi od toga da mi sada presavimo tabak pa da krenemo ponovo, da pišemo neke projekte i da pokušamo ponovo da pronađemo neki način održivosti svega toga, pa ćemo videti kojim će putem to ići. Kako nam je stanje sa konjima? Konji su super. Konji su super, oni su zapravo praktično imali skoro godinu dana odmora, jer je skoro da nisu radili uopšte, tako su uživali. Mislim, lepo im je, uvek su bili tu neki volonteri, uvek je postojala ipak neka aktivnost u smislu da su izlazili napolje, oni prosto moraju da se kreću da bi mogli uopšte da funkcionišu i da bi probava mogla da im funkcioniše, to je životinja pokreta, ali nekih specijalnih aktivnosti nisu imali, tako da eto. Iz kojih delova Evrope su volonteri? Ovog trenutka? Da. Ovog trenutka je Azija preovladava. Znači nije Evropa. Nije Evropa. Tu je jedan momak iz Turske, tu je jedan momak iz Kine, ali sad očekujemo jedan par Francuza, par mladići devojka. Tako da, eto, mislim, pre toga je bila jedna Francuskinja, sad, eto, Francuzi su nešto aktivniji ove godine. Biti volonter u Konjičkom klubu Aranđelovac, šta to zapravo znači? Pa to je onako poprilično široko, jer se vezuje sa jedne strane za aktivnosti koje imaju veze sa konjima, ali sa druge strane se vezuje i za mnoge druge aktivnosti, jer Konjički klub se bavi i zasadom, i voćem, i turizmom, i evo sad i festivalom, jel, tako da su volonteri angažovani zaista na puno različitih aktivnosti i svako tu može da pronađe nešto svoje.
Jedno od sjajnih iznenađenja u zadnjem periodu je bio Stanley, koji je naš dečko iz Smedereva, to mu je umetničko ime, on je jedan od najboljih, ako ne i najbolji, ali svakako najnagrađivaniji grafitar, koji nam je oslikao kombi, kao Woodstock kombi za potrebe festivala. Taj kombi smo dobili kao donaciju od jednog Engleza koji je bio kod nas kao volonter. Tako da, eto, taj Stanley je bio nešto što može da se izdvoji, zato što je dečko koji je stvarno u toj meri kreativan i toliko su njegovi, njegova dela su toliko različita od drugih da je to stvarno iznenađenje, jedno pozitivno. Naravno, osim hipoterapije, uvek nekako vezujemo hipoterapiju za konjički klub. Ali osim hipoterapije i sve ovo drugo što radite utiče na podsticaj zdravih stilova života. Kako da ne? Šta nam je sa voćem? Šta je sa trešnjevicom? Pa voće, Vukosovcima, da. Voće sa malinama, maline ove godine prosto nisu uspele zato što smo imali taj mraz koji je bio u maju mesecu, tako da je to dotuklo. Ono što je možda i preživelo, taj mraz je posle dotukao grad, tako da od malina nije bilo ništa, ali evo sada je upravo počela berba kupina, kupina ima, sa kupinama će nešto biti ove godine. Mi smo tvrdoglavo ostali u statusu organske proizvodnje, tako i dalje uporno guramo organsko i dalje se to svodi na proizvodnju naših domaćih sokova, na kupinovo vino, na džemove, pošto prosto ne postoji tržište još uvek, specijalno ne u Aranđelovcu, koje negde prihvata sveže organsko voće, vrlo je malo zainteresovanih ljudi, jer što stvari nije neko čudo, ovde ljudi imaju svoje organsko voće i svoje bašte, prosto ne poprskaju, uberu i to je to. Tako da ciljna grupa za prodaju organskog voća i nije iz Aranđelovca. Ali teško je to sačuvati, ima kratak rok trajanja, mnogo jednostavnije jednostavno ga pretočiti u neki sekundarni proizvod i krenuti sa tim, što mi evo već par godine i radimo. A sa druge strane, sad smo već počeli da se šalimo da je sve antistres i da nam je svima potreban antistres i da praktično svaki kontakt sa prirodom i sa konjem za današnjeg urbanog čoveka predstavlja antistres. Tako da, kako god da pogledamo, iz kog god ugla da promatramo stvari, praktično sve sem sportskog jahanja se svodi na antistres. Vi ste imali dosta dobrih rezultata sa decom koja su u onoj kategoriji posebnih potreba. Oni su bili mnogo vezani za konjički klub. Kakvo je stanje danas? Oni su uvek vezani za konjički klub, ali to je i prirodno, zato što kod te dece vrlo često vlada nepoverenje prema ljudima, specijalno ne prema autoritetu. Tako da, kao što kod dece sa invaliditetom i sa smetnjama u razvoju je to možda samo za nijansu naglašenije, to je nešto što se događa svakom adolescentu i što je nešto što je zapravo priroda odrastanja, jer svako od nas je u nekom trenutku svog života došao u situaciju da ima otpor prema autoritetu i da kažem, da li ja zaista treba da poslušam toga samo zbog toga što je taj na toj nekog poziciji, da li to znači da je on neminovno u pravu i da li ja treba da se ponašam i da delujem u skladu sa tim. Konj kao takav ne postavlja to pitanje i konj kao takav omogućava tim mladim ljudima da negde zauzmu stav kakav žele da zauzmu i da negde pronađu sebe u nekoj komunikaciji, nekom odnosu koji je malo drugačiji, malo manje zahtevan. Upravo je to jedan od razloga zbog čega smo mi krenuli i u onaj projekat koji se ispostavio kao fenomenalan, a to je podrška mladima u riziku, znači ne samo mladima sa invaliditetom i sa smetnjama u razvoju, jer zapravo su svi mladi vrlo osetljivi i zapravo mi još uvek negde nismo naučili da prepoznamo i da se setimo da smo i mi bili takvi, nego prosto negde etiketiramo mlade ljude koji će jednog dana verovatno biti sjajni, uspešni, divni ljudi i
fenomenalni članovi zajednice samo zbog toga što su oni u jednom času ušli u otpor i napravili ovu ili onu grešku. Svakako da to ne može ni da se prenebregne i da se kaže ok, super je što si to uradio, ajmo dalje, ali postoje različiti načini i mi negde moramo da naučimo da ih razumemo i da shvatimo da je to proces odrastanja i da on prosto mora da ide tako. I kad govorite o tome, možemo li znati bar orijentacijeno koliko je mladih ljudi bilo i prošlo kroz konjički klub? Pa sad smo negde na nekoj članskoj karti 400 i nešto. Dobro, tako što, da to sad što znači? Već... Što znači? Pa, preko 400. Preko 400 onih kojima smo davali članske karte. To znači ljudi koji su imali više od 3 časa jahanja u kontinuitetu, jer da bi se postao član kluba prvo moraju da se imaju 3 časa jahanja, pa tek onda može da se aplicira za članstvo. Prosto je ideja da neko ko je došao da se prošeta na konju ili je došao turistički, ne možemo ni na koji način da ga svrstamo u člana. To je, to ste sada objasnili, a u stvari ono što interesuje svakako gledalce, to je i, to sam htjela da vas pitam, kako se postaje član, kolika je članarina, kakve su obaveze? Cijeli 1000 dinara godišnje. Da. Članarina je 1000 dinara godišnje upravo sa idejom da to bude pristupačno svima i da ne postoji osoba koja će reći ok, ja sad zbog članarine ne mogu da, da budem član jer mi je članarina previše visoka. Naša ideja da odvojimo nekoga ko je turista i ko je tu, ko je došao da jaše jednom, dva ili tri puta od dece koja su naša deca iz Aranđelovca i da praktično damo prioritet našoj deci i jeste kroz to da oni posle tog trećeg člana, časa jahanja imaju 50% popusta. Za vreme korone, pa im je čas 500 dinara. Za vreme korone smo došli do toga da je i taj put od 3 časa negde previše u tom trenutku, pa smo onda rekli, ok, i to nema potrebe, ali je ostalo da ima potrebe da imaju 3 časa, ali ne po punoj ceni, nego i na ta 3 časa imaju 50% popusta. Tako da praktično svaki čas za našeg sugrađana, čak i prvi, drugi i treći od vremena kada smo imali pandemiju pa nadalje je tih 500 dinara, prosto da bi bio prihvatljiv. Kada se završi obuka, onda oni mogu da apliciraju da postanu volonteri, onda ide sad pa potpuno nova obuka za volontere, ta obuka je potpuno besplatna jer je ideja da imamo što više volontera i da svako ko želi da volontira pri klubu to može, ali isto tako ne možemo iz bezbednosnih razloga da dozvolimo da postane volonter neko ko nije završio obuku za volontere, tako da nakon završene obuke jahanja čovek koji želi ili odrasto ili dete ili svako ko ima 13 plus godine i želi da postane volonter može da krene na obuku za volontere i da to postane. Da li nam dolaze u konjički klub volonteri, ovo što ste rekli, iz inostranstva već osposobljeni ili se i ovde edukuju? Pa mi imamo volontere iz inostranstva koji nisu vezani samo za jahanje, tako da neki od njih jesu vezani za jahanje, ali neki od njih dolaze sa potpuno drugačijim motivacijama. Tako da ova priča se zapravo odnosi na volontere koji žele da se bave jahanjem. S druge strane, imamo i volontere iz Aranđelovca koji uopšte ne jašu, niti su poželjeli da jašu, niti će ikada verovatno jahati, koji imaju potpuno druge motivacije. To je sasvim okej. Jer ljudi nalaze sebe u različitim stvarima. Neko želi da se bavi organskom proizvodnjom, neko želi da slika, neko želi da radi potpuno treće stvari. Sve ste ih okupili na jednom mestu, raznorodno, raznovrsno. U krajnjem slučaju jedna dobra, nova paleta ponude u turizmu Aranđelovca. To svakako. To svakako, specijalno sad za festival, ispostavilo se da su dolazili ljudi sa svih krajeva Srbije. Mi smo bili
iznenađeni različitim registarskim oznakama, ljudima koji su tu kampovali u šatorima, našim pokušajem da pronađemo slobodan krevet u Aranđelovcu, ne bismo li još nekog gosta negde smestili. Na kraju, velika zahvalnost Osnovnoj školi Sveti Sava i Raši, koji su nam izašli u susret i omogućili nam, pozajmili su nam šatore, jer više nismo znali gde ćemo što sa ljudima, tako da je atmosfera zaista bila onako Woodstock ponovljen u Aranđelovcu. Da, to sam čula od onih koji su bili i uživali i kažu da jedva čekaju novu manifestaciju. A kad govorimo o novim manifestacijama, kakvi su planovi? Pa biće ponovo nove manifestacije. Prvo što će se događati na Branču, to je memorijal gitaristi nezvanične verzije Dači. U nedelju nezvanična verzija će na prostoru Branča okupiti bendove iz Aranđelovca, mislim da ima jedan ili dva benda sa strane, i odaće ponovo počast Dači, tako da će se to odvijati sada u nedelju na Branču. Posle toga smo razmišljali da krenemo malo u smeru džeza i ideje da negde za desetak dana iznenadimo naše sugrađane sa malo džeza i sa tako malo laganijim zvukom, jer posle Caneta, posle Party Breakersa, posle Inspektora Blaže, roka i bluza, je sada red da se malo opustimo i da uz nešto potpuno drugačije zvuke negde uđemo u jesen, onako mirnije. Vi inače četvrtkom imate večeri raznovrsne, ako mogu da kažem, raznorodne. Imate i publiku. Da li je to klijentela iz Aranđelovca ili dolaze i sa strane? Kako kada, nije samo četvrtkom, to kako se kad uklopi. Četvrtak je negde nama bio drag zbog toga što ono što mi pokušavamo da ponudimo, to je nešto što je malo drugačije i što je alternativno, i negde je ideja da pokušamo da se što manje preklapamo sa događajima u gradu, to jest da ponudimo ljudima da dođu onda kada se ne događa ništa i da čuju nešto što je malo drugačije od uobičajenog programa. Tako da evo, kod Coke na Bukulji kod nas je bio Oleg, on je čovek koji je fenomenalan džez muzičar, svira saksofon. Vukašin Bakić naš ga je doveo. Vukašin je, za one koji ne znaju, završio džez akademiju, zaista je dečko fenomenalan, tako da je to predstavljalo jedno osveženje za Aranđelovac, tako da evo sada razgovaramo sa njim o nekim sledećim koracima u odnosu na džez i na to da... Negde smo zaključili da ta ponuda džeza u Aranđelovcu je negde poprilično zapostavljena. Ideja je da pokušamo negde da oživimo, i to svakako ne svake nedelje, ali s vremena na vreme. Jer cela ideja se bazira na tome da bi... Mi stalno imamo neke primedbe u odnosu na mlade ljude. Te ne sviđa nam se kakvu muziku oni slušaju, te nam se ne sviđa na koje mesta izlaze, te nam se ne sviđa kako se ponašaju. Mi njima nismo dali izbor. Da bi oni mogli da se opredele za, ne znam, džez ili za Baha ili za, ne znam, već koji pravac koji bismo mi hteli ili mi zamislili da bi oni trebali, mi njima moramo ponuditi izbor, oni moraju čuti sve. I posle toga, za šta god da se opredele, ok, ali da bi se napravio izbor, mora da postoji i ponuda. Da, to ste potpuno u pravu i dobro je. Ja sam upravo to i htela da iskomentarišem na način sledeći, jer dosta je sadržaja u kulturi u Aranđelovcu koji se preklapaju. Pa se čak i ne zna ko je organizator, nekada su suorganizatori, ali na istim manifestacijama i one se ponavljaju. Ovo je sada nešto novo, nešto što će se ponuditi, ne novo generalno, ali novo u Aranđelovcu. Da, ono što je interesantno, to je taj prostor Branča. Prvo je dobro što se nalazi na selu, u selu Bukovik. Znači, malo je izmaknuto iz grada, dovoljno da
nije u centru grada, dakle, sigurno je da nekome i smeta i sigurno je da ne postoji ništa što će bilo ko raditi, pa čak ni kad pravite svadbu, mislim, sigurno će nekom smetati, ali je ideja da je taj prostor, prostor sa koga će najmanji broj ljudi biti uznemiren, jer je prosto izmaknuto iz grada onog časa kada su događanja na smotri, na otvorenoj sceni, onda je to nešto što je ipak u centru grada. Sa druge strane je ogroman, 2 hektara zemlje u pitanju, tako da i otvoren je, tako da mnogo više odgovara za neke rock svirke i događaje tog tipa, za razliku, i svakako da nije adekvatan za, mislim, filharmoniju, za razliku od scene koja je fenomenalna i sjajno koncipirana za neke kulturne događaje koji su malo mirnijeg tipa, tako da zapravo mislim da treba samo koordinisati različita događanja u različito vreme i različite tipove događanja staviti na mesta koja su najadekvatnija za to. Tako da evo sada branč prosto pruža mogućnost da se i tu sada nešto organizuje, jer smo se mi potrudili, organizovali smo potpuno nov priključak za struju, organizovali smo novo uzemljenje, prosto sada infrastruktura odgovara adekvatno bilo kom sledećem događaju. Ljudi koji su radili Binu i Razglas i Rasvetu kod nas su ljudi koji su radili za Exit i za Arsenal i za druge velike festivale i kažu da su se sa takvim konceptom koji je apsolutno napravljen namenski za to susreli do sada samo na Exitu, tako da smo dobili sve pohvale i od njih. Ja mislim da će u narednom periodu to ići vrlo jednostavno i vrlo lako, zato što dobra volja postoji i samo treba iskoordinisati sve događaje, polako na tenane napraviti neki koncept za sledeću godinu, događaje koji su nešto bučni, koji zahtevaju da se na njima stoji zbog toga što se igra ili ne znam, su prosto drugog tipa, treba da se odvijaju na branču ili na Šamotovom stadionu ili na nekom sličnom mestu. Ono što je kulturno događanje drugog tipa treba da bude na sceni. Sve je vrlo jednostavno. Da, i kad govorimo o tim projektima, tim programima, ono što je najvažnije to je da, kao što ste rekli, svi se mogu svrstati u tu grupu antistresnih manifestacija, a to je i itekako potrebno. I naravno sa jednom naznakom da je to usmereno najpre na mlade, a kad govorimo o mladima, osim što će se na taj način oni rekreirati ili uživati u tome, oni će i učiti. To svakako, ali nama nisu cilj samo naši mladi, nama je ideja da Aranđelovac treba da bude na mestu koje zaslužuje na turističkoj mapi Srbije, Balkana, svakako Evrope i sveta, jer Aranđelovac ima smotru i tu tradiciju smotre i to je zaista jedan brend kojim mi možemo da se pohvalimo i koji zaslužuje daleko ozbiljniji prostor na kulturnoj sceni od onoga koji trenutno negde ima. Sa druge strane, Aranđelovac je Kraljevska banja koja postoji koliko postoji. Mislim, mi smo tu zaista pozicionirani. Istorijski smo pozicionirani potpuno drugačije nego što sami sebe prihvatamo. Mislim da mi negde sami umanjujemo sebi značaj i da je toliko malo truda potrebno i toliko malo koordinacija. Evo, ova godina je pokazala da su svi voljni da se sve iskoordiniše. Bila je fenomenalna saradnja između lokalne samouprave, između smotre, određena koordinacija za ta dva događaja koje su istog dana. Darko Rundek je bio na otvorenoj sceni, mi smo sačekali, za to vreme kod nas su bila dva DJ-a, sačekali smo da Darko Rundek završi i da ljudi polako pređu gore, pa su onda svi zajedno došli sa Rundekom na čelu. Katarina je to odlično iskoordinisala sa smotre. Mislim, to je sve zajedno je bilo
apsolutno fenomenalno organizovano i pokazalo je da postoji, pokazali smo svi zajedno da mi imamo kapaciteta da od Aranđelovca napravimo Novi Sad, Kragujevac i više od toga, jer Novi Sad i Kragujevac nemaju našu mineralnu vodu, Knjaz Miloš, nemaju banju kraljevsku, nemaju smotru, mermeri, zvuci. Mislim, prosto smo mi negde sami dozvolili da nam neko oduzme taj primat. Potrebno je svakako malo vremena da se taj primat vrati, ali... Mislim, ali je moguće. Da mi, moguće. Tako je, upravo to. Moguće je i moguće je sa mnogo manje truda nego što je to onako izgledalo u samom startu. Da, to u stvari jeste cilj i to i jeste poenta i ovog našeg razgovora. A završavajući ovu emisiju ili pri kraju emisije, počeli smo sa hipoterapijom i ja bih zamolila da kažete svoj utisak o značaju hipoterapije na zdravlje. Pa ona je izuzetno značaja prvenstveno zbog toga što je to zapravo jedini terapijski program koji je akreditovan kod Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu, koji se odvija na otvorenom, na svežem vazduhu. A svež vazduh nam je sad potrebniji nego ikada, tako da je to nešto što je apsolutno neprikosnoveno na toj celoj lestvici. Jer jako je težak bilo kakav rad i bilo kakva aktivnost sa osobama, specijalno sa decom sa smetnjama u razvoju. Onog časa kada ih mi negde vodimo od jedne do druge ordinacije, ambulante ili bilo kog drugog mesta, oni sve vreme vide isto oko sebe, to su zidovi. Hipoterapija je nešto što njima daje zapravo slobodu, jer im daje spoljni prostor, daje im životinju i daje im osjećaj da oni zapravo nisu na terapiji, nego da ih je neko doveo na jedan fenomenalan izgled. I to je razlog zbog čega hipoterapija zapravo ima mnogo više efekta nego što bi čovek u samom startu mogao da očekuje. Oni prosto ne doživljavaju kao terapiju, nego kao zadovoljstvo. Da, to je u stvari i najznačajnije od svega. A terapeuti su isti. Znači, isti logoped koji će raditi u ordinaciji, isti fizioterapeut, isti psiholog, isti lekar, sa samo... U drugom ambijentu. U drugom ambijentu, uz naravno dodatnu obuku koju su oni svi prošli, jer mi zaista imamo sjajan tim u Aranđelovcu. Pa, evo, da čujemo jednu generalnu poruku svima onima koji nas gledaju večeras, a nisu možda bili u prilici da dođu u branč i u konjički klub. Pa, konjički klub i dalje za sve, za svu decu iz Aranđelovca obezbeđuje potpuno besplatnu hipoterapiju, tako da svako ko dođe, košta nula dinara, može da dođe individualno i nikakvih problema nema. U situacijama kada, tu pričamo o časovima terapijskog jahanja, u situacijama kod jednog malog broja korisnika gde je fizioterapeut neophodan zbog nekih kontraindikacija, cena je samo fizioterapeut, što najčešće bude 500 dinara. Tako da, mislim, ja bih se ovde zahvalila i našim fizioterapeutima, jer mi smo već počeli da se šalimo na račun toga da li, pošto sad je jedna masaža košta 1000, 2000, 3000, i onda smo već počeli da se šalimo da li fizioterapeut radi masažu jedne devojke ili se radije bavi hipoterapijom, ali evo, oni zaista, ljudi nam izlaze u susret i to je, hvala im puno. Da, oni zaista i zaslužuju to hvala, posebno kada je reč o deci koje imaju smetnje u razvoju. Meni ostaje da vam pre svega poželim da sve ono što planirate ostvarite. Da vam ova godina, ovako kako se bliži kraju, bude puna svih novih ovih sadržaja i da u nekoj od narednih emisija pričamo o tome
koliko je ljudi, gostiju došlo u Aranđelovac upravo zbog novih sadržaja, bilo da je reč o hipoterapiji, bilo da je reč o rekreaciji, o jahanju ili možda ovim drugim sadržajima kojima se vi bavite. Da. Interesantno je još nešto što je meni predstavljalo iznenađenje za sam festival, to su ljudi koji su dolazili, što su bili sa strane ili iz Aranđelovca, to je jedan par rukava. Drugi par rukava, ja sam uglavnom očekivala mladu populaciju. Međutim, veliko iznenađenje je bilo da je to bio porodični festival, da je velika većina ljudi došla porodično sa decom, sa bebama, da to je jedan potpuno drugačiji ugođaj, to je onako ličilo na jednu šetnju na Bukulju ili na Košutnjaku, vikendom na piknik varijantu i zaista je bilo zadovoljstvo videti sve te porodice koje su došle tu i koje su imale priliku da onako uživaju, oni koji su bili sa sitnijom decom, sa mlađom decom i sa bebama su, mi smo imali to što smo kao zvali chill zonu sa, ne znam, ljuljaškama, tim kombijem i oni su se prosto povukli tu, oni koji su želeli da budu ispred bine su bili ispred bine, tako da se stvorio jedan potpuno drugačiji ambijent i sledeće godine planiramo da nastavimo rad na upravo tom ambijentu i da se zapravo prave porodični festivali. Da, to u stvari je i ono što daje taj neki predznak ili znak plus u svemu ovome, jer samo mladi će se na taj način usmeravati, vaspitavati pravilno i biti svestrani. Kad kažem svestrani, ne samo u učenju, u radu i dokazivanju, već i u ovim drugim stvarima koje su itekako značajne. Na kraju moramo uticati malo više na formiranje te svesti o kulturi, o kulturi ponašanja, o življenju, o zdravim stilovima života, zar ne, Jelena? Pa da, moramo im dati izbor. Izbor je na kraju njihov, ali moraju videti usmereni. Sve, tako da, je. Da. Hvala Dobre. Puno što ste me pozvali. Hvala još jedan puta što ste došli i što ste bili gost u emisiji Izaberi zdravlje. Poštovani gledalci, za 10 minuta ovu emisiju ćete pogledati na YouTube-u. Prvi reprizni termin je noćas u 2 sata, a drugi, onaj naš redovan termin, subotom od 17. Mi se vidimo narednog utorka od 20 sati do tada. Laku noć i prijatno, naravno, prijatno uz razmišljanje o tome kako možete da to prinesete, da popravite zdravim stilovima života svoje zdravlje. Laku noć i prijatno.